A kažemo dobroveče i našem sledećem gostu, Nikola Draganić. Gde si, Nikola? Pozdrav. Kako je Nikola? Zoli. Nikola. Kad si sledeći put uhvatio telefon kad si došao kući? Ne hvatam ga ni dan danas. Kad ti neko ponudi telefon, ti ne, hvala, neću. Zgrozim se, da. Kad si shvatio da si poslat kući zbog telefona? Pa, kad ti je bilo jasno? Recimo da sam, kad je bilo glasanje, tvoja provokativna pitanja i kad si terao Padobranca da se zakune, tu mi je bilo sumnjivo i... Tu nešto smrdelo, da? Da. I pretpostavljao sam da je to otprilike. I kad me prozvao pukovnik, onda sam već bio ubeđen da je to, da me zbog toga i izbacuje. A videlo se kad smo gledali emisiju, videlo se da ti nije bilo lako u tom trenutku? Da, nije. Pa mene su žuljevi ubili od drugog dana, znači već teže sam išao, nisam baš mogao da ih pratim. Tako da sam, recimo, nesvesno sam sebi pomogao time što sam se javio kući, ali rekao sam sebi neću da odustanem, znači idem bukvalno dok me ne budu izbacili, jer sam pretpostavio da neću moći da izdržim do kraja, ali Kad si pozvao kući telefonom tada, tokom te skrivene kamere, jel se sećaš šta si razgovarao, šta si tražio? Pa eto, ja sam se malo više oslobodio tada kada je bila skrivena kamera. Baš sam gledao tu emisiju, znači prošlu emisiju, znači dobro sam se držao cele skrivene kamere. Ali se sećaš tokom telefonskog razgovora šta si tražio? I eto, kako se zove, pozvao sam novine. Hteo sam da naručim, znači izigravao sam Dobricu i hteo sam ja da pošaljem novine ostalim učesnicima. Pa jesu ti kupili novine? Da, jesu. Jesi poslao Pa kolegama? onaj ko mi je tražio novine, njemu sam poslao. Kupovali su po 15 primjeraka svakog dana. Ajde samo ukratko nam se ti predstavi čime se baviš u životu, šta radi, zbog čega si se prijavio uopšte za ovo? Da, pa dolazim iz Beograda, s Voždovca sam. Treniram boks, znači boksujem za Sinđelić i treniram Eclectic Fighting System kod Ćose, a radim... Šta god to bilo? Da. A radim u jednoj firmi Pakom, to je veleprodaja kompjuterske opreme. I eto, ostalo mi još 3 ispita da završim za carinika. To je ukratko. I sada da si ponovo u situaciji da prođeš kroz sve ovo? Jel bi ponovo digao 2 prsta i rekao hoću da prođem kroz sve to bez obzira kako je bilo gore? Da, naravno. Jesi se pokajao što si uhvatio telefona? Da, jesam, pokajao sam se, koga jedan put zmija ujede, taj se posle guštera plaši, tako da pamet u glavu sljedeći put. Eto, dame i gospodo, šta da vam kažem, bili ste u prilici da vidite Suzanu Pešić i iskrenog Nikolu Draganića. Hvala vam puno. Suzana, hvala ti. Nikola, hvala ti. Pozdrav.